da li se da po dve, tri, nedeljno pet, šest na nivou okruga, Sinopharm, nekoliko, Pfizer isto, ukoliko traže zemlje u koje se putuje, obično se sada vakcinišu Pfizerom kada neke zemlje u koje se putuje zahtevaju Pfizer ili četvrtu booster dozu, uglavnom ono, vakcinacija je bukvalno stala, sasvim mali broj lica se vakciniše.